si svoj križ. Učenik ne može biti moj, ko ne ide za mnom svaki dan, nešto drugo boli više od mene. Išlo je za njih naroda mnogo, sa željom da ne bude jako strogo, a on se okrene te im reče, a on se okrene te im reče. Kada kulu gradi sjedi, proračunaj si ti, dobroš ti taj posao, da li ćeš moći ti. Ispitaj da li desetak tisuća nas odupreti se može duhu mnoštvu od nas. On ne nosi, ne nosi svoj križ, učenik ne može biti moj, ko ne ide za mnom svaki dan, nešto drugo boli više od mene. Nešto drugo voli više od mene.